Zbog nadolazećih hladnih dana, drva, ugalj i pelet znatno se više kupuju nego prethodnih dana. Ona stara narodna poslovica, setila se prelja kudelje u oči nedelje. E, tako je i kod nas psihologija, da se ljudi sete ogreva kada je hladno vreme. Ja mislim i očekujem sad će biti velike gužve, ali čim krenu velike gužve, doći će i do nestašica. Nekada su ljudi kupovali, znači kad se završi grejna sezona, znači od 15. aprila, pa se malo očiste te ostave, ljudi krenu da kupuju u maju mesecu, od maja do septembra faktički napune njihove ostave i onda su mirni za zimu. Međutim, toga više nema. Cene uglja se nisu menjale u poslednje dve godine. Tona sirove kolubare košta 7.000 dinara, sušenih vreoca 12.430, Banovića 14.000, a kamenog ruskog uglja 22.700 dinara. Na to treba dodati i prevoz, čija cena zavisi od toga koliko daleko se ugalj prevozi. Ipak, za sirovu kolubaru je već kasno. Ona se kupuje leti da bi mogla da se osuši. Za jednu prosečnu porodicu, znači za oko 60 kvadrata grejne površine, trebalo bi negdje oko 4 tone Banovića, ali to ne možemo da kažemo striktno treba toliko. Sve zavisi kakva je zima, da li je hladna, da li je kuća ušuškana ili nije, da li postoji dobra izolacija. Znači, ako su svi ti faktori zadovoljeni, to će biti sasvim dovoljno. Prošla zima bila je blaga, pa je ljudima ostalo ogreva. Zato se drugi talas veće kupovine može očekivati tek krajem decembra i početkom januara sljedeće godine.